osnovu brojanja glasova, 45 klubova je glasalo. Prvi kandidat Bokanić je dobio 25 glasova, drugi kandidat Stajić je dobio 20 glasova. Odazvali ovoj skupštini koja je, shvatili smo odavno, vrlo važna. Pogotovo se zahvaljujem onima koji su dali podršku moje strane, strane koja me kandidovala. Čestitam naravno protivničkim kandidatima, naravno Saši Karaklajiću, čije kvalitete cenim i čije rezultate upravo vidim i naravno zbog toga i više cenim. Smatram da ova skupština ne treba danas da ima pobednika i poraženog, nema vlasti i opozicije, jer se nismo borili za vlast, borili smo se za neki boljitak srpskom plivanju, a obzirom da su nam koncepcije vrlo bliske, tu moram da uključim i koncepciju Vladana Markovića i gospodina Branislava Ivkovića, mislim da možemo da budemo dobri saradnici nadalje, da ne treba da sad zaoštravamo i da se delimo na dve struje ko je pobedio, ko nije pobedio, nego da zajedničkim snagama stvarno da prinesemo boljitku našeg plivanja. Jer ako se budemo i dalje svađali, opet nećemo ništa uraditi. Stalno ćemo se natezati oko nekog kvoruma, a ovo ima podrška, ovo nema, za ovo ćemo glasati, za ovo nećemo i onda će taj boljitak mnogo sporije doći. Zahvaljujem se, nadam se da vas neću u tom budućem radu razočarati. Kao što sam i nagovestio, neću se mnogo truditi da se ja tu nešto guram, da ja odlučujem i da petljam. Trudit ću se da napravimo dobre timove, dobre saradnike. Praktično vi ćete svi trebati da radite, a ja ću se zato zvati predsjednik. To je moja želja da tako izgleda jedan sistem, jedan zdrav, napredan i demokratski sistem u 21. veku. Hvala vam puno.